Dobar dan. Dobrodošli u video EFT tehnike ili tehnike tapkanja. To je tehnika emocionalne slobode. Za sve vas koji do sada niste tapkali, evo prilike da pokušate. Sve detalje, naravno, ukoliko budete željeli da znate o ovoj tehnici, potrebno je malo dublje da istražite. Moje ime je Jana i danas tapkam sa vama na temi emotivna podržanost. Da krenemo. I kada sam emotivno podržana, ja duboko volim i prihvatam sebe. I kada sam duboko podržana, ja duboko volim i prihvatam sebe. I kada sam duboko podržana, ja duboko volim i prihvatam sebe. Šta ako bi mogla da živim kroz podršku? Šta ako bih mogla dati lako i primiti lako podršku? Šta ako ja živim osjećaj podržanosti? Šta ako ja znam kakav je to osjećaj? Živjeti kroz podršku, dati podršku, primiti podršku. Šta ako bih mogla ja sebe da podržavam? Šta ako bih mogla da živim kroz podršku svoje okoline, svoje porodice? Šta ako bih mogla da dozvolim sebi da si dajem svaki dan podršku? I kada živim kroz podršku, ja i dalje duboko volim i prihvatam sebe. I kada živim kroz podršku, ja sam sigurna i bezbjedna i uživam u životu. Šta ako bi dozvolila da me univerzum podržava? Šta ako zaista imam podršku na sve strane? Šta ako ja dajem i primam podršku kroz lakoću? Šta ako sam sigurna i bezbjedna kada sam emotivno podržana? Šta ako ja znam definiciju emotivne podržanosti i imam je u izobilju? Šta ako dozvolim sebi da otpustim sve blokade koje me sprečavaju da budem emotivno podržana? Šta ako ja znam definiciju i osjećaj emotivne podrške? Ja sada imam podršku u svom životu. Ja sada živim kroz emocionalnu i emotivnu podršku i podržanost. I tako i jeste i neka tako bude. Uživajte, želim vam divan dan.